Dobrodošli na kanal Idealni recepti za sve. Danas želim da vam prikažem jedan od najsavršenijih ručkova koje možete da napravite. I ono što je najvažnije kod ovoga jeste što o njemu uopšte ne morate da brinete. Sve ovo ovdje što vidite su sastojci koji su nam potrebni. Plus koji začin i jedan savršen sos u kojem se ovaj ručak peče. A evo šta će nam biti potrebno od sastojaka. Biće potrebno oko 350 do 400 grama belog mesa, jedna veća šargarepa oko 100-120 grama, jedan poveći crni luk, 2 čena belog luka i jedan štap praziluka. Ja nisam koristila onaj zeleni deo, a vi ako ga volite možete da ga iskoristite i iseckati sve sastojke ovako na sitno. I bit će potrebno 850 grama oguljenog krompira. Ako merite 850 grama sa ljuskom, onda ćete dobiti oguljenog oko 650-670 grama. I bit će nam potrebno ulje, kečap ili paradajz sos, šta više volite od toga. Neki od začina, ja ću vam reći koje sam ja koristila. Pa hajde od svih ovih savršenih sastojaka da napravimo savršen ručak. I naravno da ne znam veličinu pleha kao i po običaju, zaista ih imam puno i ne mogu sad da ih pamtim, pa ću vam napisati u opisu koja je veličina. U pleh ćemo prvo da stavimo malo ulja i dodajemo prvo samo malo, znači oko 30 ml vode, a mislim da će otići oko 1,5 litra na celokupan ručak. Sada dodajemo sve sastojke. Možete da dodajete kojim god redosledom želite, sve se svakako promeša na kraju. Krompir, piletina, crni luk, beli luk, prazi luk. Ove su kombinacije koje niko ne može da odoli. Ali ako ste vegan, možete slobodno da izbacite meso iz ovog recepta i verujte im da će ručak i dalje biti savršen. Sada krećemo da pravimo preliv. Prvo dodajem 600 ml vode i 10 supenih kašika ulja. I onda dodajem 6 supenih kašika kečapa ili dodajte oko 60 ml paradajz soka. Ovo dobro sjediniti i onda dodajemo začine. Začini su po vašem ukusu i želji, a ja koristim jednu kafenu kašičicu kurkume, crvene paprike, pola kafene kašičice bibera. Ja sam pronašla ovu malu kašičicu, ona je bukvalno pola od vaše regularne kafene kašičice. I dodajem jednu kafenu kašikicu peršuna, origana i 2 kafene kašičice soli. Sve to dobro sjediniti. Sada vi možete, a i ne morate da dodate vegetu. Ja je obožavam i mi bez nje ne možemo i ja dodajem 2 kafene kašičice. Kada sve dobro sjedinimo, onda prelivamo preko naših sastojaka u plehu. Sada u ovu posudu dodajem još pola litre vode. Vi ovo možete da promešate sa čime god želite, ja sam navikla sa rukom jer tako je najbolje. Meni je tako lakše, kuvam za svoju porodicu i zaista ako vi kuvate za svoju, ne u potrebi stavljate nikakve rukavice, sem ako ste prehlađeni onda izbjegnite da mešate sa rukom, već uzmite špatulicu ili s čime god je lakše vama da promešate. Ovako kada promešate, važno je da svuda bude svega pomalo. Sada stavljamo papir za pečenje preko toga. Vi možete da koristite aluminijum foliju, ali preporučujem da ipak stavite papir za pečenje. I kada stavimo papir, onda nosimo da se peče na 200 stepeni prvo nekih 20 minuta. Nakon 15 minuta
do 20 treba izvaditi pleh iz redne i samo malo promešati i vraćamo u rednu još nekih 20 minuta ili sve dok ova voda ne bude isparila. Evo, kod mene je nakon 15 minuta, znači ukupno 30 minuta pečenja, voda je isparila i sada ću dodati još 2 kutljače od one vode koje smo ostavili u čini gdje su nam bili začini. I to ostavljamo da se peče na istoj temperaturi dok se krompir i meso ne budu ispekli u potpunosti. Možete da uzmete da okrenete, ja ću to uraditi, vi relativno i ne morate kako god da želite. Evo kako izgleda na kraju. Uopšte nema nikakve tečnosti. Ukupno se peklo oko 1 sat. Možda će vam trebati malo duže ako vam je krompir krupniji. Po meni je za sada ovo jedna od najljepših jela. Jeste da se malo duže peče, ali stvarno jako lijepo. Što sam htjela reći, da ne možemo ovo još jesti zato što je vrelo. Ali jedva čekam da se ohladi i da se najedem kao čovjek. Pošto sam jako gladna, verujem da i moj čovjek jako gladan. Naravno. Ja bih probala ovo za vas, ali kao što sam rekla, vrelo je. Pa ću vam degustaciju ostaviti na vama, da vi probate i da napravite i da uživate u svakom zalogaju, jer verujte mi, nikako nećete pogrešiti. To je bilo to za ovaj video, nadam se da vam se dopada ova brza ideja za jedan ručak. A mi se vidimo u sljedećem videu. Doviđenja!